Da. Dar că prima tu după Mradiciu. Ko bilo jedna? Ja, mnogo mi je smešno bilo juče. Kaže, kupili vam, iznajmili vam stan na Vračaru. Teodor i Anđelo. Milica Dukarić dotpeva pesmu, čuje produkcija kako se smrdemo kad peva. Kaže, da li može Milica dotpeva jednu pesmu? I to mlađi glas, misli. A Milica kao neće kad se neće. Kaže, pevat ću vam kod jezera. I šta je onda pevala koju pesmu? Podsjeti mi juče. Udade se jagoda. Dobar dan. Kraj telefona je Tomin fan. Ja zovem iz dijaspore, iz Beča. Tomo, od kako ste ušli u reality? Ja stalno pratim. Pratim i vaš rad na Facebooku, vaše odevne kombinacije mi se jako dopadaju. Imam jedno pitanje, Tomo, za vas. Ja sam biseksualac i volim swinger žurke. Da li bi posle realitija htjeli da se okupimo vaša lepša polovina, dama vaša, ja i vi? Ali jedno pitanje, pošto ste bi ovako direktni i iskreni kao i ja, da li ga bi primati u dupe, to je uslov da se vidimo. Jao, juče kad nisam umrla, nikad neću od smeha. Još Rada kaže, ozbiljite se, naši gledalci. To očekuju od vas, a ja znam da nisu gledalci, kakvi gledalci. Dobar dan, ovde fan Mace Diskrecije. Maco, razočarala sam vas u ovom realitiju, ali ja ti dalje podržavam. Zašto se, Maco, ne skidaš posle 12 i ne igraš iz brdo gledala? Samo nastavi da se skidaš, daleko ćeš da doguraš i armija se svakog dana povećava. Iz dana u dan sve više i više pratioca imaš i mačića. Za tvoje mačiće u 12.10 da se skidaš i da igraš gola ispred ogledala. Mi to čekamo, iščekujemo. Mi smo zavolili takvu macu. Ovo nam se ne dopada. Jel ti dosad? Pa malo. Ja sam se lepo našminkala, nisam dobro. Vidi, Marko. Da. A? Tomo? Da. Pogledaj. Vidio se. Ja sam lepa. Da. Ja sam lepo gledaj. Dobre. A? Dobre. Ne pitam te da li je dobro, nego da li sam lepa. A, jesi, kako nisi. Imam jako dobro telo. Samo treba kad se poradim da... Dovedem liniju do savršenstva. Ej, on je Filipa Najotović. Ja samo u jednom realitiju bio na farmi i nema ga nigde. Ko je taj? Što je bio sa Stanijom? Ko je bio taj u pičku? Pozdrav za Aleksandra Požgaja. Požgaj, čekaj me. 31. maja. Na 1. jun. Ne znam ja ko je taj. To je moj prijatelj iz reality. Reality drug, a bit će napolju prijatelj veliki. Nadam se da si se oporavio. Pozdrav za tvoju suprugu Ivanu. I ono što je bilo u reality ostaje samo između nas. Niko neće saznati. Jao, Bože. Šalim se, naravno, dosadno mi. Ne zamerite. Odbijte mi na glupost. Ej. Ej. Pričajte nešto. Mi tako sedimo i čutimo. Sine, sam samo čekala Dragičinog fana. Da podraži Dragicu i Jacksona. Zamisli stignu šolje. Dragica i Jackson forever. Ovako u srcu. Opet si došla. I majice. Opet si došla. Zamisli. Opet si došla. Ej. Pričaj nešto. Šta ti je pre, Marko? Pa nisi ti vojke. Šta ti je pre? Pa priči nešto. Pa šta da pričam? Ne inspirižeš me dovoljno. Lupetaš gluposti. Dobro, neću. Pa mi reši. Ozbiljno ti kažem.
Pomiriši? Pomirisao sam, krema neka, šta je? A što nećeš da pomiriš? Pa nisam pomirisao sam. Daj mi upadnač. Hvala, Marko. Šta ti sa 25 godina si bio ozbiljan, Marko? Jesi bio ovako neozbiljan kao ja? Da. Idi donesi šerbu i si te dobro godinu da se gubali. Ajde. Jesi to namrno radio života ti ili si mislila da ćeš ceo bazen da zagraš jednom šerpom voda? Hm? Kaži mi. Mogu i sada da gledam. Baš ti dosadno. A? Hm, da. Pa kad neće moj drug da me zabavlja. Dobro, Miljana. Šta? Smorila si me. Ti znaš da ti ja volim. Pa džaba što me voliš. Zašto? Pa džaba. Zašto džaba? Zato što si dosadna. Ja dosadna. Viš koliko sam se smorio. Što sam dosadna? Pa smorio sam se. Pa ajde. Ajde, pričaš nešto pametno. Ako sve to sam da budu ti zanimljivi, počne pametno da pričaš o privredi i društvu. Pa o privredi možemo da pričamo. To je zanimljivo. Hajde. Hajde. O prirodi i društvu. I o biologiji. O privredi. Priroda i društvo već nema šta pričamo. Sram te bilo, Marko. Meni da kaže da sam dosadna. Pa dosadna si. Možda tebi. Pa ja kažem meni si dosadna. Ti si, Marko, dosadan i sam sebi. Dobro. I sam sebe smaraš. Kažeš sam sebi, Marko, zašto me toliko smaraš? Doviđenja. Nemoj da ideš, molim te. Tomo, nemoj ti, molim te, bar s tobom da pričam. Odo i ja. Odo i ja. E, pa ovo nema smisla, kako vam nije žao? Je lepo to? Tomo, zapamtit ću ti ovo. Ja se treba tebi da zapamti, majko moja.